Okay. Pozdrav, dragi prijatelji, evo ja I Mimi, da se javimo. Kaži Mimi hello. Vidi kako sam porazna, velika. Mamina beba. Kaži čao, Mimi, kaži. Ćao, srećo. Ćao svima. Ajde, ti. Pozdrav, dragi prijatelji, evo mene ponovo u videu sa Mimijem zljadnjim. Vidite kako je porazna. I dalje je nestašna devojčica. Ali smo porasli, sad smo velike, velike devojčice. Više nismo bebe. Nismo ni ni. Danas snimamo jedan poseban video. Izvinjavam se što mi nije bilo jako dugo, ali kao I uvek, ja se jako zazeta. Kupila sam nešto jako lepo da što sam žela da podelim sa vama. Znam da vas zanima ta tehnologija, tako da sam to htjela da vam pokažem. To je novi Michael Kors watch. Zove se Michael Kors Access. I samo što je izašlo, znači bukvalno možda pre nedelju dana, znači ja sam ga odmah naručila, nije ga bilo u shopovima, u prodavnicama, znači bilo je ono sold out ili limited availability, tako da sam ga naručila preko interneta I došlo je čak negde iz Evrope, tako da je par dana trebalo da stigne do mene. Tako da je ono brand new I razlika između ovog smartwatcha I drugih watcheva što je ovo fashion watch. Znači prvi smartwatch koji je fashion at the same time. Tako da sam ja jako oduševljena I pokazat ću vam stvari zbog čega sam ga najviše kupila. Košta oko 330 funti. Ja sam kupila rose gold. Ima zlatni sa nekim cirkonima još što ja mislim da će Luna da kupi I sivi još nije izašao. Tako da sam ja kupila rose gold jer rose gold mi je I ovaj moj iPhone 7. Jej! Tako da sam to htjela sada da mi se slaže I eto, kupila sam novi sat. Oduševljena sam sa njim. Imam ga već par dana. To je inače Android Wear. Ja imam iPhone 7, ali radi sa tim, samo trebate skinete aplikaciju. Aplikacija se zove Android Wear I povežete ga preko Bluetootha sa svojim telefonom I onda radi različite stvari, znači može da pokaže vreme, može da vam otvore aplikacije, može da pričate sa njim, ako ja sad pokazat ću vam to, čitate poruke I možete da menjate kako izgleda sat, u zavisnosti što nosite ili da li je dan ili noć I to, što još može da vidite kao se kao zove I slične stvari. Tako da stvarno dosta stvari može da se radi, ali opet ja ću vam pokazati zbog čega sam ga ja najviše kupila. A da pokazujem vam, znači pošto idem u gym, u teretanu kao što se većina vas zna, verovatno, super mi je to zato što onda kada trčim ili radim ili kada hodam na dnevnom nivou, pokazujem mi svoje aktivnosti I to koliko sam uradila tokom dana, tako da me to stvarno oduševljava. A puni se, da, pokazat ću vam. Samo trenutak. Puni se, dobila sam znači ovaj punjač uz njega. Samo ga povežete ovo USB I ovo. Znači vidite piše Michael Kors. I sve što radite, znači kada ga skinete, stavite ovo ovdje, znači. I on se automatski puni, naravno kada je uključen, sada nije uključen. Ali on se automatski puni. Međutim, baterija meni traje oko 2,5 dana, tako da je stvarno super. Da, što je vrlo važno kažem, znači možete koristiti ako imate Android phone ili imate Apple. Bilo koji od tih sarađuje sa oba telefona, samo što je iPhone, mora da bude iPhone preko iPhone 5 I za Android nisam sigurna. Ali može znači bilo koji od tih telefona da se poveže sa satom, tako da je to jako super. Vidim da ima ono system update, tako da se nadam da će dosta update-a da dođe tokom vremena I da će imati novih ovih screenova kako sad izgleda I tako te stvari. I vidim da može da se downloaduje. Nisam imala vremena stvarno da se zaznam sa njima, ali oduševljena sam so far. Ok, sada ću vam pokazati, Luna će da okrene kameru, tako da će vam ja pokazati kako što radi. I nadam se da se sviđa, lajkujte ovaj video ako želite još video od mene I tako ljubim vas. Bye!
Evo, prijatelji, to je Michael Kors Watch. Kao što vidite, kada ga ne koristim ili kada ne mrdam ruku, on se kao ono ima screen saver. Međutim, ako pritisnete, onda dođe taj pravi screen. To je tako je... kako se zove, dizajn koji sam ja izabrala za danas. Međutim, ako kliknete na njega, onda možete da izaberete različite dizajne, kao što vidite. Ima ih dosta u zavisnosti od kakav dan imate, kakvu priliku imate i to. Ja ću vam pokazati nekoliko njih, samo želim da vam pokažem sve koje imaju. To su ti. Meni se dosta sviđa ovaj. Trenutak. Mislim da je stvarno divan za svaki dan. Onda imate ovaj isto lep. I kao što sam rekla, on je povezan sa Bluetoothom preko, sa mojim telefonom. Tako da sarađuje zajedno. Ajde, da. Divno, to je za neku večernju priliku. Imate ove, ove je stvarno divno, to sam nosila kada sam izašla u četvrtak. Prelepala. I imate dosta tih zajebancija. Međutim, kao što sam rekla, ja sam danas nosila taj. Samo pokažem. Ako hoćete da vidite svoje notifikacije, znači idete samo ovako. I sada vidite vi, imam Instagram, Igor mi je poslao poruku, Stefan to je poslao poruku, opet Instagram i to te sve poruke. Kada završite, vi možete da samo swipeujete desno. Ovo pokazuje mi vreme i ako hoću da vidim kako će biti u naredne 4 dana, onda samo swipeujem. Ima fudbal, što meni ne znam čart. Danas sam uradila 7000 stepova, jej. Ako hoćete da uđete u settings, idete znači ovako. I imate u setu različite alarm. Agenda, Fit Me, znači da vidite sa Google mi je povezan, Michael Kors app ima koja vam monitore vaše activities. Tako da ima svašta nešto i ima timer, translate, Google translate, znači totalno ono Google sat. Ovdje ako krenete pokazujem vam koliko baterija, znači 53%, notifications su on i imam ovo sound me off jer ne želim da mi ovo zvoni telefon, cinema mode off i brightness boost je off jer ne želim da mi mnogo svjetlja, ali na primjer kada je noć možete to da uključite. Ok Google, show me the weather. Ok, prijatelji, nadam se sviđa ovaj moj sat i moj iPhone 7. Vidjet ćemo se uskoro u nekom drugom videu. Ja i Luna idemo na jedno specijalno mjesto, tako da snimat ćemo vlogove. Ljubim vas sve puno i valim, pa se vidimo. Bye!